spavam, dok ja spavam, ovo će da bude zatvoren. Ne, ja sam... Otvorim sad ga ti otvori. To si ti normalna. Ajde ti ga otvori, zatvori posle mene. Ajde, otvori ga posle mene. Ajde, da se otvara, bre, prolazi. Alo, fizičko nasilje nije dozvoljeno. Ajde, beži! Omeri se, Miću, ja neću pipnuti. Ja neću pipnuti. Ne možete diš ovde, ne mogu da diš. Alo, kad ustanem, ja ću prvi da ga otvorim. A kad se probudim, znojam od ove toplote. Ne možeš da ležiš sada. A meni je dobro, ej! Zato što mi je loše, bre, ima da dozori prozor! Ti si princeza na zvonom kraška, ej! Ja, ja sam princeza na zvonom kraška, nećeš ti da gledaš da zavodiš red! Nećeš da gledaš da zavodiš red! Ako ja ležim pored prozora, ja ću da zavodim red o prozoru! Nećeš ti da zavodiš red! Jasno! Seljačo, mala! Ajde, bre, pozori! Jasno! Tebi! Došli si, bre, na ilju dana, ti ćeš da zavodiš red! Ajde, samo zatvori ga! Ja bi volao da ga skinem! Ja prvi odvorim! Slušaj mene! Šta slušaj mene? Slušaj sad mene ovde! Nemo da budeš i ja da zbudu ni onaj svet ja kažem. Šta kad su oni ja dijanci? Dobre što da ne uspeli ti biti svoj. Više tišina. Ovo ti je sve. Ako ti kažeš to pošto ti to. Moje ruče će sve ovako. Više tišina. Nije mi dobro. Više kraj. Ako je? Od sad da se bez ljudi. Saška, kad se ja pobudim svojav, znači pošto moraš uzdati. Čučo, kad je muča, moraš da muči. Ne, sad da, nego ja pričam, ona mi tu treći. A ona leži i dalje. Alo, dobro, alo, alo, dobro, alo. I okej, ja te, ja kapiram, shvataš, ali prosto ne možemo tako funkcionisati. Nada su blejali najnormalniji, sad ću ono. Dobre više, kraj. Zašto što piše, kraj? Kraj, nemoj da skinim vas još prozor iz šekova. Še, kraj. Meni, bre. Koji jebe, bre, iskompleksirane budale. Dobre, prozor mora da se otvori. Nikom prozor pored glave. Ja sam ga otvorila i treba da bude otvoren. Ne, to je Miki, verovatno, jel? Kakav pilav? Šta je problem? Reci mi, reću ti šta. Kakao smo sipali na tri palačinke koje su ovde, ostale jutros. Ne, evo ga ovde, cijel. A to da znam gde, pošto to ide malo, treba da ga vrati na mesto. To nije problem, može svako da uzme, to je moj, na raspolaganju. Napoli, sve za glavu i u bazen. Puf! Ćao, druže. Gde ćeš bez njom? Pa meni je otvoreno dok spavam. Niko nije otvarao danas dok spavaš. Kako nije? Kako ja se probudio otvoren prot, ja nisam alo, u toku. Alo, zvonilo je još davno. Da, ja nisam tu i spavam. I ovi kad su me zvali, ja ustajem i gledam oko prozor otvoren. Duško, došao hilju puta tebe i čovjek kada vas budi. Niko nisam čuo ništa, znaš se sama kad smo legli. Ja ne mogu da diše, moram da otvorim prozor. Jebo te, ljutiš se bez veze. Ti ne ljutim se bez veze. Ja ga prvi otvorim čim Sve, alo, ne treba se, nemoj da lupaš gluposti. Kija, lupaš gluposti. Kija, znaš te šta je ona rekla, jeste čula? Kija, dobro je Kija. Ne mogu da dišem. Nemoj da sveđe, jeste čula šta je ona rekla? Da je ona... Ne, zanima me šta je ona rekla. Čula sam šta si ti rekao. Te jebi ga, ti si čula samo mene i sad isteraš pravo. Teram sve, nego sve koji mi se bune u tom trenutku. Nemoj da zatvaraš prozor, kad je vreme za spavanje završeno. Nemoj ti da pričaš to i ko spavaš po ceo dan svaki dan. Ustaneš, ležiš tamo na ugranoj ceo dan. Ja se ne želim za prozor. Nemoj ti da pričaš o spavanju. Ja se ne... Nemoj da skinem ja prozor, ško si išli štoka. Mi se dobro, žuti, mi se sad s prozorima, mi se kraj. Mi se kraj piše s prozorima. Gozdraga, ja ću sada, kad ti bude prezbusko, otvori sve prozore, znači ti kraj priče. I kraj priče, pa se meni burite, pa da vidim ko će meni da se buri zbog toga. Ljudi kraj neki ovdje leže po prozora, ne daj da im se otvori da suze hrana dok su na prozoru. Pa dođe mi se. Ne, ne, Sanji sam rekao. Kaži meni, razumeš? Ja sam Sanji malo prešao. I kad se svađaš sa Sanjom zameri Sanji, a nemoj mene da ubacaš u priču. Sanji sam mi rekao već. Nema ti njoj što kažeš, branimo ljubav. Nema šta. Znači, svađite se svi sa Sanjom. Teraj ti u kurac, mene ne mešaj tu svađu. Malo pre sam rekao Sanji. Čim ste nemoćni, ti si kukala, nemoj, Žuti, na jednu sekundu da otvori. Drugo je u pola pet, kad se istuširamo i legnemo ovde i otvoriš, nismo kukali nego smo se premene nagali. Samo jedan razlog. A drugo je kada ujutru se usmrdimo svi, prdimo, razumeš, i hoćemo da otvorimo, vi kako je lepo vreme da otvorimo prozor. Neću raspravim s tobom, nemam potrebu.
to mi nema potrebno. Znači, nemoj to da radiš kad nisi u pravu, nisi u pravu. U pravu sam, budim se znojav, jer mi je jako vuče. Ustaneš. Alo, mato, znači, prvi tak muške, ja otvaram prozor, ja. Čemu ti pričaš, ja prvo otvaram ujutru prozor i Saška svako jutro kad ustanemo. Ja ću prvi da otvorim prozor čim ustanem. I više nema galame. Ja prvi. Samo pusti da ustanem. Da, žuti, to je mala razlika, da li su 11 u 11 i 20, 10 do 11. Ne, žuti, ti ostaneš sat vremena posle zvona. Da, a zaspim 4 sata posle vas. E, pa ja sam ti rekla zbog čega. Nemoj da ideš da masiraš, da glumiš fizioterapeuta, da svima izlaziš u susret. Neću nikom više da izađem u susret, terete se svi u kurac. I to je to. Bolji ljudi su gori, vi ste živi dokaz. Neki ljudi promenili prioritam i nemoj... Od druga. Neću se obrati više. Oni da smrdu. A ljudi, ako gledaju ovo, videli su celu situaciju i to je to. Ja znam da sam ispravan. Džabe ulazite. Ali dobro, da mogu oni nasrnu na mene. Ali ja da nasrnu na mene, ja bih zavezao u čvor i ti ih iznesem samo. Sanja, koliko ćeš tri partije? Ne mogu, znači im je dobro. Sigurno? Ima više na... Ha. Brineš, nasuno na meni, ja i vežem u čvor, ti ih izneseš ko vreću i to je to.